Akcija pomoći bolesnoj devojčici Mariji Gambošević, 13-godišnjakinji iz sela Šarbanovac, dakle našoj sugrađanki, se nastavlja. Nažalost, još je daleko potrebna suma novca, pa i ovoga jutra Udruženje građana Borci za Bor, koje od samog početka ove borbe uz Mariju i njenu porodicu, zajedno sa Majom Balanović-Prvulović, Marijinom tetkom, podsjetit će koliko je hitno da se novac sakupi i u kakvom je stanju Marija. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Već smo više puta razgovarali na ovu temu, iskoristit ćemo i ovu priliku i naravno kada god to bude bilo neophodno da na bilo koji način pomognemo i doprinesemo da Mari bude bolje. Krenut ćemo od toga, Dalibore, da ste od samog početka uz porodicu, uz Mariju, koliko već dugo traje ova njena borba, a samim tim i borba vaša kao udruženja građana i svih borana koji su negde dali svoj doprinos do sada. Njena borba traje, da kažem, par godina nazad. Mi smo se priključili decembra meseca, jedan od razloga zato što je majka, da kažem, odbijala je tu vrstu pomoći, uvek je ustupala mlađoj deci kako bi za nekog mlađeg odradili tu akciju. Međutim, sada smo trenutno došli u situaciji gde majka ne može da iznese sav teret na svoja leđa. Morali smo ipak da se priključimo kao organizacija kako bi izašli u susret majci, porodici, devojčici. Jednostavno, bez obzira na to što, opet kažem, vi ste u celoj toj priči aktivirali sve one ljude koje ste mogli da aktivirate na razne načine, koliko je novca do sada sakupljeno, a znamo da je suma koja je potrebna, 250.000 evra, tako? Da. Zaista pozamašna suma za nas, obične smrtnike, da ga tako kažem. Koliko ste do sada uspeli i na koji način da sakupite? Pa ja sam sakupio trenutno, znači, na računu udruženja negde otprilike oko 1,5 miliona dinara i naša neka pretpostavka je, pošto majka trenutno ne može da izađe iz bolnice i nemamo tačan uvid kod nje stanje na računu, ali neka gruba procena je eto da na našem i njenom računu ukupno ima oko 20.000 evra. To je neka gruba procena. Znači, nedostaje još mnogo. Mnogo, znači, eto, nismo ni na 10% došli, znači, od ukupne cifre koja je potrebna za operaciju. Onda bi se negde moglo reći da, bez obzira na sav trud koji svi ulažete zajedno, i opet kažem, svi oni ljudi koji su do sada učestvovali u ovoj akciji, da bi ipak to trebalo možda na još više nivo da se podigne. To je možda jedini način da se tako brzo sakupi novac. Pa nama je jedini spas, evo, da ne ispadne da nismo zahvalni. Ja se zahvaljujem svim radnicima Ziđina koji su do sada, da kažem, koji su se sami priključili ovoj akciji. Ljudi su, eto, svako je postavljao prilog koliko je mogao, ali po meni jedini spas za dete je kad bi se svaki radnik Ziđina ili Rakite, kompanije Rakita, odrekao svoje jedne šihte. To bi tačno bilo, tačno bi se sakupilo novca koliko je potrebno za operaciju. Da li je možda bilo negde nekih molbi za pomoć od nekih većih kompanija, da kažemo, neke privatna preduzeća u Boru jesu reagovala i svako koliko je opet mogao od pojedinaca u gradu, ali da li se možda negde neko odazvao ili bar imate odgovor ako ste tražili pomoć, a pretpostavljam da jeste? Pa to je uglavnom išlo sve vezano preko sindikata. Znači, direktno kompaniji nismo se obraćali. Znači, opet su to radnici. Da, opet su to radnici. Sve je to išlo, znači, uglavnom preko sindikata. Ja se i tim ljudima zahvaljujem isto. Jednostavno, hvala svima koji su se uključili. Svaki dinar nam je bio dragocen. Ali sve je to opet nedovoljno, kao što smo i rekli, za cilj koji imamo pred sobom. Marija, dok se stiglo sa čitavim ovim procesom, što se tiče lečenja? Što se tiče lečenja, još uvek je sve u stagnaciji. Čekaju se dalje rezultati, tako reći, jedan skener koji je trenutno neizvodljivo da se odradi. Zato što? To je skener, da, on se radi u kliničkom centru privatno, ali ona zbog zdravstvenog stanja ne može da napusti trenutno ležište. Ne može da izađe uopšte taj skener da uradi, a on je ključni faktor za odgovor iz klinike iz Turske. Znači, u Turskoj, to što se čeka da Turska odgovori, Turska čeka tu dokumentaciju još zdravstvenu. Tako je, da se uradi taj skener, bez njega je trenutno ništa. Ništa je od odgovora. A u slučaju da Turska pristane, to bi bila neka manja suma, to tako smo pričali. Upola, tako smo nešto i dobili informaciju da bi bilo negde upola, možda malo nešto preko, ali svakako ne bi bila ta suma od 240.000. S tim što Nemačka je, tako reći, dala jednu vrstu garancije
oni su na prvu loptu vidjeli papirologiju i čak mogu neku garanciju i bez tog skenera. Ali mi tu sumu nemamo, zato prvo ciljamo na Tursku. Naravno. Da iz tog ugla najpre probamo. Ali opet, evo sada kada ste nam objasnili iz kog razloga se ovako dugo čeka na njihov odgovor. Da, njeno osjetljivo zdravstveno stanje ne da ona izađe iz bolnice, da uradi skener. Ne, ona je na aparatima priključena da. Sve vreme. Da, konstantno je praćeno jednostavno fizički neizvodljivo. Tako je. Očekujemo otpust njen kroz par dana, ukoliko do toga dođe, moći će da se odradi skener, moći će jako brzo da se reaguje tamo, da se pošalje taj CD sa snimkom i nadamo se odgovoru. Znamo da je trenutno njeno zdravstveno stanje jako loše, ali u kom smislu? Šta kažu lekari, kakve su njihove prognoze? Njihove prognoze su dosta, dosta rigorozne i kritične. Nemaju neku pozitivnu ocenu, ali eto, mi ne odustajemo. Naravno. Pored toga što je fizički dosta oslabila, čak i ovako emotivno, duhovno, jeste klonula u svakom smislu. Ali mi kao porodica ne želimo da prihvatimo kraj, želimo da idemo napred uz Dalivoru veliku pomoć, uz pomoć meštana. Šarbanovac kao selo se zaista su dosta potrudilo, pored svih ovih lokalnih ovde udruženja, i oni su dali svoj maksimum da prikupimo novac koliko je moguće. Ali, nažalost, kao što Dalibor kaže, nismo u mogućnosti sami to da ostvarimo. Da, čini mi se negde, Dalibore, do sada da svaka akcija je uspela. Ljudi su se zaista odazivali. Vi ste se trudili da to organizujete. Ljudi su se odazivali i uvek se negde uspelo na kraju da skupi to koliko god je bilo potrebno. U ovom slučaju je zaista pozamašna suma. Pa evo, apelujemo ovom prilikom, opet kažem, na kogod je u ovom trenutku u moći i mogućnosti da nešto više novca izdvoji od nas, koji ne možemo ne znam koliko, da reaguje. Pa evo, i vama pružam naravno tu mogućnost i priliku, i to jeste poenta ovog razgovora, da pozovemo. Eto, ja pozivam sve ljude velikog srca da se priključuju ovoj humanitarnoj akciji. Znači, svaki dinar nam je preko potreban. Jednostavno, bez pomoći građana mi stojimo u mesto, znači nemamo nikakvog pomaka. Do sada smo sakupili, eto, znači, gruba neka računica oko 20.000 eura, možda i neki dinar više, da ne zamere gledoci. Nemamo tačnu preciznu informaciju zbog toga što majka ne može da izađe iz bolnice i ne može da proveri stanje trenutno na njenom računu, ali sve to neka opet gruba procena, znači od 20.000 do 30.000 eura, da kažemo, eto, je cifra sa kojom trenutno raspolažemo, što je nedovoljno za pokretanje svega toga da Marija može odmah da ode na operaciju, da imamo taj novac spreman. Majo, što se tiče Marijinog stanja, koliko dugo traje u stvari ta bolest kod nje? Kada je to uzelo maha, da kažemo, da dođe u ovo stanje sada koje je izuzetno teško? Ovo stanje, tako reći, poznato već par meseci. Ništa pre toga nije bilo kao ovo sada. To je davalo doktoru neku nadu da sve može u Beogradu da se završi. Zato i nije alarmirano ništa pre. Irena i nije možda ni uvidjela ozbiljnost situacije na vrijeme. Kada je Dalibor ponudio pomoć, nekako je smatrala da nije tog momenta toliko strašno. Ostaće u Beogradu, može tu. Međutim, ne može. Od novembra, u stvari ne, možda čak od avgusta, je krenulo naglo širenje i rast tumora. Već od novembra je sve rigoroznija prognoza da je došla sada do ove krajnje faze, gde doktor kaže da dalje nema. Što se tiče Beograda, i dao je savjet za privatnu neku kliniku van zemlje. I sada su, još samo da kažemo još jednom, koje su opcije, koje su zemlje uopšte pristale da prihvate taj slučaj? Za sada Turska. Turska, dobro, koja čeka taj skener. Bez njega ne može da da ocenu konačnu. I Nemačka. I Nemačka, čija je cena 240-250. Tako je, s tim što oni ne traže skener, bukvalno za taj keš može odmah da se ode, ali naša mogućnost to nije moguće. Kako se majka nosi sa svim tim? Znamo, mislim, Boranima je generalno poznata čitava situacija, da je to zaista jedna velika tragedija u porodici koja je počela još prošle godine. I onda se samo nadovezivalo. S tim što je u porodici već jedno dete nastradalo od posledica kancera, zatim smrt mog ujaka prošle godine. Marijinog oca. Tako je, tako da Irena u dosta, dosta lošem psihičkom stanju. Generalno je na kompletnu porodicu uticao jako, stvarno jako loše. Svakako.
Evo, ostaje, zaista, mislim, subešne su sve sada ove reči negde koje mi pričamo, ali da uputimo one ljude koji, mada čisto sumnjam da iko nije upućen u ovu priču, zaista se pričalo. Evo, ja bih opet iskoristio priliku da još jednom pozovem sve predstavnike sindikata da razmotre ovu situaciju, da jednostavno daju predlog radnicima, da se obaveste radnici, da svako iznese svoje mišljenje, ko želi jednostavno na dobrovoljnom nivou, da kažem, se odrekne svoje jedne šihte. To tako se nekad... Da se sada opet, ja izvinjam se što se ubacujem, da se možda ne fokusiramo isključivo na Ziđin. Generalno na sve organizacije sindikalne u gradu koje mogu da deluju na taj način da, eto, svi negde radnici koji dobro, ja žele... Se direktno ali oni, njih je najviše, svakako. Da, baš tako, zato što su najjače kompanije, da kažemo. Meni je otac bio nekad topioničar, znam po priči njegovoj, kada je bilo hitno da se za nekog sakupi, svi su se uvek uključivali i odricali svoje jedne te šihte. Eto, njihovo malo nekom znači život. Nadamo se da će, evo sada, ovaj ceo razgovor biti na našem YouTube kanalu i na internetu generalno, gde će svako moći da čuje i da vidi. Uradit ćemo i prilog koji će kroz informativni program također da obavesti one koji do sada nisu znali ili da apeluje na ljude da je situacija sada, sve vreme je alarmantna, ali sada zaista je ovdje krajnji trenutak. Mi gubimo time, svaki dan koji prođe mi gubimo, znači jednostavno nama ne ide u korist vreme koje prolazi, znači trebamo što pre reagovati kako bi nadamo se da će se eto možda neko ko do sada nije uključiti i rešiti čitavu ovu priču, a znamo svi negde i ako ne drugačije onda iz medija da postoje negde tamo ljudi za koje zaista ovaj novac nije nešto tako veliko koliko je značajno. To se mi nadamo zaista. Eto, apel i sa moje strane u ime porodice, znači nam svakako pomoć bilo koga, molimo svakoga ko može da se priključi, ujedno i velika zahvalnost kako opštini, tako i selo Šarbanovcu, tako Daliboru koji je ispred svega ovoga, zaista bez njegove pomoći tek ne bismo ništa uradili. Čovjek je od samog starta dao sve od sebe, čak i pre nas pokrenuo je to dok i nismo mi bili svesni situacije. Tako da ovim putem hvala zaista svima koji su bilo koji korak učinili. Ja se nadam da ćemo bar za korak pomoći da bolja situacija bude. Evo, ja bih se zahvalio i opštini, gradskoj upravi, svim javnim preduzećima koji su isto učestvovali u akciji, sve firme koje su se priključile, privatne firme, meštani sela Šarbanovac, meštani drugih sela koji su se isto priključili, svim osnovnim srednjim školama, domovi zdravlja, bolnica, znači jednostavno sve javne ustanove, vatrogasna služba, znači dosta, baš ceo grad se digao na noge, eto, to je postreh da možemo biti složni i da krenemo što jače. Nadamo se da ćemo eto, doći svi zajedno na neki način do krajnjeg cilja, a to je da Marija nama poživi još dugo. Hvala vam što ste eto, došli da još jednom pružimo šansu, a samim tim da pozovemo i ljude da pomognu. Hvala vam na pomoći u tome. Naravno, uvek smo tu za sve naše sugrađane. Čuli ste, dakle, poštovani gledoci, nakon ove priče idemo do Majdanpeka i prelazimo na narednu temu. U poslednjih dana učestali su